Fudbaleri Sloge u okviru 26. kola Srpske lige Zapad sastali su se sa Mladim Radnikom u Požarevcu. Posle dve ubedljive pobede na svom terenu protiv Sušice i Jedinstva, kada su naši momci primoravali gostujuće golmane da po četiri puta vade loptu iz svojih mreža, ovoga puta golman domaće ekipe ostao je nesavladan. U prvom poluvremenu viđena je ravnopravna borba na terenu gdje su oba tima imali neke svoje šanse, ali ni jedna akcija nije dala rezultat i posle prvih 45 minuta na odmor je se otišlo bez golova. U drugi deo utakmice fudbaleri Sloge ušli su agresivnije sa željom da postignu bar jedan gol i zabeleže novu pobedu. Bili su naši momci dominantni u drugom poluvremenu, stvarali šanse pred golom Mladog Radnika, ali lopta jednostavno nije prešla belu liniju. Imao je Ristić par odličnih šansi prilikom izvođenja slobodnih udaraca da postigne gol za svoj tim, ali golman domaće ekipe je bio i više nego siguran na svom golu. Svoje šanse nisu iskoristili ni Bogićević ni Janković. Posle 90 minuta na semaforu u Požarevcu stajalo je 0:0. Priliku za popravni fudbaleri Sloge imaće već u sredu kada će na svom terenu dočekati ekipu Slobode iz Užica. Biće ovo sigurno jedna teška i neizvesna utakmica jer Užičani bez obzira što se nalaze na 6. mestu na tabeli i trenutno imaju 21 bod manje od Sloge, u Požegu dolazi izuzetno motivisani sa željom da osvoje nove bodove. Jer pored toga što ova utakmica predstavlja derbi kola, pre svega ovo će biti komšijski derbi. Derbi u kome će obe ekipe želiti da dokažu svoj kvalitet, jer na samom startu ove sezone upravo je Sloboda bila jedan od glavnih konkurenata Slogi za prvo mesto na tabeli i ulazak u viši rang takmičenja. Utakmica se igra 28. aprila na Sloginom stadionu sa početkom u 16 časova uz direktan prenos na našoj televiziji.